Kanka. Gledaj. Hteli ste nešto, a? Italijani, polizeji. Pisao poljaci. Hteli su nešto. Ček, evo ovog sam zgazio, viš ovog u pinku, iza ček, njega sam zgazio. Ček, hajkam. Čekaj, trolujem ovog. Ovog sam zgazio u pinku, inače. Malo pre. Gle, da se ovo zablokirali ovog. Gle, ne možeš da izađe. Viš da sam uradio. Ne, neću mu dati da spawnuje auto. Ne daj mu da spawnuje auto, brže, brže. Ma, trolujem me ovaj lik, ove devet. Neće moći da spawnuje ništa. Otišao je, viš. Ajmo, ajmo, ajka. Ajka, igračka ta je. Ovdje zakucao, evo te.